profesiju, ko je došao, došao je, ko nije došao, propustit će. Na samom početku da pozdravim sve ljubitelje poezije koji su večeras došli na ovo mesto, gde ćemo promovisati knjigu naše drage Nade Kostić, novu knjigu, novu stilku poezije pod nazivom Grobica izlazećeg sunca. U ime izdavača ove knjige, dakle u ime izdavačke kuće Pešići sinovi, jedinog izdavača prečutane istorije sa ovog prostora, pozdravljam sve prisutne, želim vam dobrovečer i dobrodošli. I sa jednom porukom i sa namerom da u ovim zlim vremenima velike laži vratimo poeziju među ljude. Vi zapravo oni koji znaju šta to ta kuća Pešići sinovi radi već 26 godina, upoznali su sa našom svojevrsnom misijom koja vlasti u misiji samosvesti, a ne sa voljublja, dakle to je ogroman korpus knjiga do sada objavljenih na temu naše prečutane istorije, naše falsifikovane prošlosti i marginalizovanih podataka o našem identitetu. Ali povremeno mi takođe uradimo i neki projekat druge vrste pisane reči iz literature, iz romana, poezije, ako takvi sadržaji, dakle, odgovaraju toj osnovnoj misiji, osnovnoj inicijativi izdavača Pešići sinovi, a to je da njihovi autori i njihovo delo zapravo oslikavaju naš današnji trenutak u svojoj specifičnoj formi, ma kako se izražavaju, da li kroz poeziju i literaturu, svejedno, ali ono što je suštinsko, dakle, da oslikavaju naš trenutak, da ga zapravo prenose onako kako se on u istinu zbiva, kako se stvari događaju, a ne kao najveći virus današnjeg čovečanstva, a to je propaganda. Propaganda u službi laži, kojom smo, kao što znate, a proteklo vreme nam je apsolutni svedok za to, dakle vreme korone nam je to potpuno obelodanilo. Nada Kostić poznata je jednoj široj publici našeg grada, naše Srbije, kao neko ko se u proteklim decenijama zalagao upravo za istinitu reč, za kritičku misao, za sve ono što je danas, nažalost, potpuno izopšteno, rekla bih, sankcionisano, drugim rečima, apsolutno zabranjeno. I njena knjiga poezije, najnovija knjiga poezije, Grobica izlazećeg sunca, upravo je jedan korpus pesama koji se odnose na taj umetnički, rekla bih, doživljaj stvarnosti na koji se ne pristaje, jer ne možemo pristati na vreme velike laži, a rečeno rečima jednog pesnika, kakav je Nada Kostić, to je upravo ova knjiga. Dakle, ona u jednoj lirskoj formi se obračunava sa ovim vremenom koje preti da nas sve poništi, poništi pre svega kao ljude, a potom i kao stvaraoce, i kao roditelje, i sve normalno u čemu smo do skora živeli. I pošto je ovo veče posvećeno pesmi, posvećeno je poeziji, ja neću više pričati, poželjala sam vam dobroveče, želim vam da u ostatku večeri uživate malo muzici koja je komponovana na Nadine stihove, a takođe i u interpretaciji sopstvenih
stihova same autorke, a pridružit će nam se tu još i jedna gospođa koja će kasnije reći par reći o Nadinoj poeziji. Hvala što ste došli. Različiti su mikrofoni, ima i koji su, ovaj je pretpostavljam malo više, malo drugačije, nije znam, ovako mali, mali prostor, ovako okej, Dobroveče, hvala Nadi i svima što, Nadi koja je ovo organizovala i koja me je pozvala, zaista se osjećam počastovano. Naše dugogodišnje, da ne kažem više decenijsko prijateljstvo traje evo kroz sve ova nevjerna vremena i izuzetno mi je drago da je Nada u ovom turbulentnom trenutku našla za sebe jedan izlaz zapravo, a to je poezija. Moram priznati da sam bila prilično iznenađena s obzirom na to da je njena osnovna obrazovanje i njen osnovni poziv posvećen jednoj prirodnoj nauci, vrlo teškoj i vrlo tricajućoj, to je medicina, to je zdravstvo. Tako moram priznati da mi je negdje u nekom trenutku, gledajući kako objavljuje i kako ima talenta zapravo za poeziju, da možda je trebalo davno da zaplovi te literarne vode, ali eto, nikad nije kasno. Nećemo pevati onu pesmicu Đorđe Marjanovića, nikad nije kasno da se ljubi strasno, ali izgleda da je zaista to istina. Prosto, pošto sam pratila je u jednoj potpuno drugoj sferi, ja sam dugogodišnji novinar, sad sam u penziji, ali radeći i u Tanjugu i u Blicu i tema sve već nije bilo, pratila sam Nadu, prosto to je bio moj sektor i sećam se zaista da je bila izuzetno hrabra u nekim trenucima prevrata, promjene i svega, jedna nežna i krhka žena koja je pokazala u nekim trenucima više hrabrosti od nekih muškaraca. Tako da moram priznati zaista je za poštovanje da posle svega ima snage da piše stihove, da zaplovi u te vode umetnosti i da možda sa te osmatračnice drugačije poglede na sve što se događalo i što doživljavamo svako na svoj način. Ništa, ja sam Nada Kosmić. Ja se izvinjam, nisam se predstavila, ja sam Zorica Marković, novinarka u Zimu. Ništa, ja zahvaljujem i Vesni Pešić, bez koja ovo ne bi bilo grofica izlazećeg sunca koja treba da nam donese sunce sa istoka. Naravno, moje pesme su sve kombinovane. One ne može se reći kad sam pokušala da ih svrstam u grupe, da su neke tako sentimentalne i ljubavne, neke su misleone, neke filozofske, a naravno mnogo je onih angažovanih, upravo vezanih, kako je rekla Vesna, za ovo vreme u kome živimo i za moj bunt i moju borbu protiv svih ovih stvari još od treću godinu. Ja se ne zaustavljam, pojavljam se, pričam, blokirana sam na medijima, ali sve što sam rekla i protumačila, vreme je pokazalo, bila sam u pravu, iako su me zvali teoretičar zavere. Nažalost, bila sam u pravu. Što se tiče ove poezije, poeziju sam počela pre toga da pišem, znači jedno 3 godine unazad, i do tada, mogu reći, već je izašao serijal, takozvani serijal Grofica, pa me mnogi tako zovu šali Grofica, mada ima i neki genetski razloga za to, što kažu od mojih nekih čukundeta koji su bili vojvode i ostalo, jel, od Karađorđa i naše srpske borbe. Znači, ta borbena junačka krv je prisutna, a ova četvrta zbirka, prva je bila Grofica hodi, druga je bila Grofica život živi, treća je Grofica uvek svoja, što je jedna moja karakterna, da kažem, osobina,
I četvrta je sad doba grofica izlazeće sunce. Ja se izvinjavam za kašnjenje, mi imamo vreme do 8 sati jer je danas utorak, pa mi je rekao Zoran da inače oni bi sad možda mogli biti sedimo mnogo duže, jel? Sad su ovo skinuli, a i da nisu, ostanemo posle 8. Ove, zapravo bilo je pre ovoga neka onako da kažem probna varijanta, mislim da je vreme. Moram da vam kažem jednu svoju ovako, svoje viđenje situacije. Vidite, u prvoj godini COVID-a, u prvoj godini, ja ću posle isključiti ovaj, jer imam dovoljno ja glas i daleko se bolje i lepše čuje nego sa ovim mikrofonom, pa ću se moliti posle Zorana koja je tu da nam isključi ovaj mikrofon. Ja mislim da već isključi. Evo. Tako da vidite koliko se čuje isto mnogo lepo, vas nema mnogo, ja bih voljela da vas je više. Ali mogu da vam kažem da ima veze. Kako posmatram tu društvenu situaciju, da, ja sam studirala pored medicine, naravno ja sam redovni profesor na medicinskom fakultetu, interne medicine, koja je cela medicina, inače užao na oblast endokrinologija i doktor medicinskih nauka i sve ostalo, ali pre ovoga, prva godina ove pošasti koja je zapravo bila jedna velika obmana, prevara i laža, no sad je to vreme pokazalo. Znamo i mehanizme kako je to izvedeno, znamo i ljude koji su to izveli. Naravno, znate kako, taj psihološki medijski rad koji je priprema, onda sve ono ostalo deluje na ljude, na neke više, na neke manje. Neki od nas su bili probuđeni, tako reći, od početka, neki su se budili u toku ovog perioda, neki su sada opet više probuđeni nego ranije, a neki će se, nadam se, probuditi. Tako da, mogu da vam kažem da tad u prvoj godini je još uvek nekakva snaga, volja i želja postojala. I kad sam ja pravila u kući Đure Jakšića, još ne znam gde sam pravila, bilo je recimo po 25 ljudi na jednom skupu. Ti su ljudi pljeskali, skandirali i tako dalje. Evo seća se i Dani Remko, ga ću ovom prilikom da predstavim, u najlepšem svetlu. Eto, to je muzičar koji je, vidite, on nije moj lični prijatelj, jednostavno mi smo prijatelji na Facebooku, a sad smo i prijatelji, jel tako? I on je jednostavno pročita moju pesmu, jer on pročita neku pesmu i odmah, ne svaku, znači samo neku, i odmah uhvati i faktički napravi aranžman i napravi muziku na tu pesmu. I na kraju tu postoji, ja ću vam posle dati svima, i album koji je on snimio na osnovu tih mojih stihova koje je on komponovao i zapravo on je podizao još i te vibracije, energiju i sve to. Tako da, eto, danas imamo Damira, ako baš malo prekoračimo onih 8 sati, nadam se danas neće kazniti, neće nam staviti maske. I tada smo mi, kada su morale maske, vodili rat i izborili se, srušili zidove i bez maske održali taj veliki skup koji je bio zadivljujući, da je publika bukvalno divljala oduševljenja. Da smo tad krenuli u neku revoluciju, mislim, da bi okupili još i još i još i da bismo pobedili. Ništa, znači ja koliko imam vremena sam pripremila neke pesme, trudim se da uvek čitam druge pesme, jer pesama imam jako mnogo, još možda i za jednu pesmu sledeću, samo da ih prikupim i uobličim. Tako da sad ćemo se koncentrisati na ovu knjigu, a ja ću nešto pročitati iz ranijih, kako biste vi imali ipak uvida u taj moj pesnički opus, kako sam počela i pisala u početku, pa onda vremenom, evo sve do sada. Naravno, potpuno bez pretenzije i ambicije da postanem pesnik, da uđem u ta društva, ja sam u društvu književnika Beograda, ali ne i u ovom drugom, jer opet takva sam da kad vidim da negde ljudi postaju nešto preko nečega, što je za moj moral neprihvatljivo, ja tu ne idem. I rekla sam, dok se to ne očisti, ne raščisti, ja tu neću ulaziti. Kada su me neki pitali
po onom principu, evo ovaj će da ti sredi. Neću niko ništa da mi sredi, jer sam sve u životu sama postigla sa ovih 10 prstiju i mojim mozgom. Eto, toliko meni. I sada možemo možda da počnemo sa muzikom. Hoćemo da mi da sa muzikom. Kako to meni reći? Album Ključe i sreće, tako nešto? Jeste, Ključe i sreće. Sam radio još jedan album Ključe i sreće, s velim pesnikom iz Zemuna, napisao Jović, e sada došli su Ključe i sreće. To je nastalo za vreme ove COVID pandemije, tako da mislim da ovaj album zaslužuje i veću pažnju nego što se može trenutno na naše strane ponuditi i znamo u kakvom okruženju živimo. Ali u svakom slučaju izuzetan album i Nada kaže peva jedne pesme koje prošli put nisi peva. Pa ja ne znam koliko je vas bilo prošli put, ali u svakom slučaju... Da, nije, uglavnom nisu isti. Kao što ja mogu da slušam Abine pesme, jednu pesmu po 100-200 puta, mislim da ovaj album nije ništa slabiji u odnosu na čak Abu, kakva izjava, ali u svakom slučaju podsjetit će vas na neke dobre i zlatne dane popivog muzike. Prva pesma, ja mislim se zove Ljubav je lek, jer ljubav, ljubav je sve što je nama potrebno i za ovaj život koji živimo sad. Tako da, to je prva pesma, Ljubav je lek. Neka znači među nama, budu kraj svih patnjama, budu svetlo svih maglina, čuva svih prvina. Neka ovo među nama bude predat među zvezdama, raj svih naših problema, razrešenje svih dilema. Budi sunce novog dana, mele mojih rana, budi moje parku sveni i ljubavi se ti okreni. Razrešenje svih dilema, budi sunce novog dana, mele mojih rana, budi noje parku spremi i ljubavi se ti okreni. Budi sunce novog dana, mele mojih rana, nikada od tebe
tebe ne bi se rastao, nikad od tebe ne bi se rastao. Kasne sate, stihovi moji, mene date. Odjek tišine, budi širine, uspomene na trenutke miline i meline. Dok svira taj blues u kasne sate, stihovi moji, mene prate. U ono vreme kada smo slušali muziku rock blues, svima nama se čini da je bilo malo bolje, jel? Može biti bolje jer smo bili mlađi, ali u svakom slučaju i zvuči nas i dan danas prate. Probudi.
I sad sledeće malo filozofska beskonačnost. Odgovor na sva pitanja sve postojeće. Bog sve prisutan u nama, prirodi, kosmosu. Kosmos bez ivica, mikroenergije u kapi rose, naša svesnost, naš pravi put, razbiti mitove, razbiti reč, umesto reči osjećaj. Satkan iz magnetno-kvantnog nesagledivog polja energije prarođenja. Slučajan susret duša, okrznuće energija, telepatija nepotrebne reči. Greh, veliki greh mešanje u energije stvorene za slepljujućom svetlošću nerazdvojive. Agregatna stanja naših energija, metamorfoze čudne, prelepe, beskraje u kome se naši životi samo prelazna energetska stanja. Otuda naša nerazumevanja, otuda diktature i ratovi, otuda neočekivane, nelogične ljubavi. Beskonačnost, sjaj u oku, ona i on. Dodir energija bez telesnost. Samoće. Spojimo samoće drug drugu da odnese tugu. Reke u mora, mora u okeane, brda u planine, drvo u šumu. Spojimo sve. Lepše je, gle. Toliko tuge i sete, budimo ponovo dete. Pišimo, pevajmo, plešimo. Život je lep, ne budi slep, ne budi sam, već obasjan. Dobrotom, ljubavlju velikom, neizmerenom, neizmernom kašikom slatkih plodova. Misli neka pokrenu vihore, um pročisti za nove zore, želje nek nam se vijore, složimo ih u pokore, otkopčajmo slobodu, osetimo lagodu, spojimo sve naše samoće, ljubav još dugo goreće. Bravo. Potraži me u centru grada. Živim u centru grada. Potražimo u centru grada, iza ograda, tvoja nada. Pronađi me u kapi kiše, jutarnje rose koja miriše. Pahulji snega na dlanu, pronađi me u prvim sunčanim jutrima, mesečini iznad Vaznesenske crkve, mislima sa kojima ležeš prvim, s kojima se budiš. Nađimo u noći, s novima najlepšim, bit ću tu da te tešim. Zaboravi ružne reči, pronađi me u našoj sreći. Doletele večeri jedne, neobuzdana, strasna, oboma jasna sila od svih jača, reč na daljinu nije umanjila milinu, povećala je silinu, osjećanja, njihovu dubinu, probudila je najljepšu nama, misli se poklapale,
pitanja nadovezivala, odgovori, krikovi sreće. Uranjajući u tvoju dušu sve dublje, dišući zajedno u jednom dahu, možda strahu od loma srca, između nas opet ista, iskrena, prava. Evo, iz ovog dela smo, ovo je knjiga Grofica život piše, to je druga po redu. Ja nisam donela prvu i treću, ali iz ove sam onda brala neke pesme i zato sam donela. Još ću neku pročitati, Danire, pa ću onda tebi prepustiti malo da krenemo u, da krenemo malo u ovo. Zapravo, ovo je možda trebala bude prva pesma, jer ja sam svoje pesme, kao i ovu drugu knjigu, vidite, moja borba s njima. To je onaj drugi deo mene, kako me možda više poznajete kroz YouTube, vide i ostalo, da zapravo ja pišem o tri generacije. Znači, nešto slično kao ova... Stao mi je mozak iz vinta, nije bitno, znate na koga mislim, ali ne na taj način kao roman, nego kao jednu uvertiru, ali tako svega da bi se razumela ja kao ja. I onda idu misli, stavovi, shvatanja, pa i programi za moje udruženje za demokratiju Davidović Grof. Znači, tu ima i putopis, jer sam dosta putovala i tako dalje. I ova knjiga koju bi vam preporučila, da je to tako. Moja knjiga, to sam ja, pored naravno ovih drugih koje su pesma, ovo nije pesma. Znači, to bi bila druga knjiga. E sad, trebalo je da počnem posvet. Posveta je mojim roditeljima, kojih nažalost više nema, naravno i godine su da je tako, ali ipak mislim da su malo ranije otišli. Jedne divne porodice, upravo one tradicionalne kakoj treba da težimo tim tradicionalnim vrednostima, bar ja tako mislim, a verujem da se mnogi od vas slažu, a ne ovim novim satanističkim, dekadentnim, devijantnim, svitoperenim i ostalim, koji hoće po svaku cenu da nametnu čitavom čovečanstvu i mi se protiv toga borimo. Posveta voljeni, želja moja, bili smo deca, želje male ostvarive, mađioničar vadi iz rukava keca, porasli, izašli iz ušuškanog gnezda, zaokrnuti pelerinom topline, večite ljubavi, brige, zaštićeni, suočili se sa svetom, osjećali tretom. Voljeni od njih, najviše na svetu, do posle jedino iskreno pravo, jedini kome govoriš sve, ko te uvek razume, raduje se ili pati više od tebe same. Dobrica i dušica, imena sve govore, oni su me stvorili, takvu kakva jesam. Da, ponosna sam. Poštenje, ljubav, dobrota, najviše požrtvovanje. To je posvećeno i ova knjiga i ove zbirke pesama mojim roditeljima. E sad, pošto je ovo vreme za sićenje u kome i kasnimo i tako, kako nam je predvideo Klaus Schwab, tako ovo bi trebala bude peta faza haosa i vanrednog stanja. Pa mislim da upravo u tome jesmo i to me žalosti, jer znači da još uvek ide po tom njegovom planu novog svetskog poretka. I sad šta, kako se osjećam? Zasićenje, mozak pun engrama, novih utisaka, gurnutih u mansardu, puno ranijih saznanja, tolikih sećanja, kako to pritiska bez elastičnog tkiva da se proširi, kuda, gde i zašto krenu, čime se zaodenu, poplava je lepeza osjećanja, umoran je dirigent života. Provetrimo je, uredimo nameštaj,
Odbacimo đubre u korpu. Polako. Otvorimo prozor i vrata. Ne huči vetar da razbije to tmurno oblačno nebo. Sunce i dugu bi da ne bi zebo. Led u telu i oko srca, oslobodi me tih trnca. Mirisni lafor otvara vrata. Pritisak popušta. Odmori, ne misli. Neka krvotokom toplota krene da ispravi mudove ukočene, da se odmori volja, pojavi želja, da se nekuda krene. Oči sklapam, ne mogu više da gledam, ni štavilo obesmisleno smislom svega postojećeg. Evo još jednu. Svete, koliko volje, truda, htenja, toliko razočarenja, dok planti oganj večnog sagorenja svih naših snova, maštanja, stvaranja lepote duše, duha i tela. Kad čustva nas obuzmu vrela, ledeni breg zloga zemnom postade gospodar života našeg. Mala četa vernika, večitih boraca guraše kamen, pogledom u Boga tvorca. Milosti Bože, da se slože ljudskom zlobom zavađene zlosti, nestanu sve te pakosti što talože mulj i živo blato izopačenosti. Pusti nas da hodimo dalje, dalje od njih đavoljeg roda, lažljivog, prevrtljivog poroda. Slepi i gluhi gospodari istine, pravde i poštenja, koji su poput Božjih zaloga udavili na rođenju, koji su reč i misa ugasili, sebe samo krunisali, nama slobodu pomračili. Ali ne mi, drugačiji od drugačijih. Nikada, nikada odoru menjati nećemo, sa raskršća na prave puteve uvek skrećemo. Lebdimo iznad sitnih duša kreatura ovog doba, tih zastrašujućih spodoba, što pokušavaju lep da nam ometu. Odabrali ste pogrešnu metu. Da, pesma u Bogu. Radna pesma može biti žestoka, pravi rok. Hoćete čuti u ovoj pesmi koja sledi. Ne moć, sej moć, maštače mi dok.
doći. Vreme za nas ne postoji, stalo je sa prvim.
sećanja se boli, još šestnem za tvojim dolinom. Za razum tu nema prostora, ljubav za poziv ne pita, ona se desiti mora. Ljubav i borba, plovi našim venama, muti pa života, koji ljubav priziva. I ovo je posljednja pesma. Čovjek koji je to uradio, zaista je zadovoljstvo. Iz srca, od srca. Znači pravi umetnik, i moram da dodam, u današnje vreme ni dinara mi nije naplatio ni jedan aranžman, ni jedan pesma. To je redkost danas, danas vam svakom naplaćeno. Dar koji dobijete od Boga, treba te... Bog neka te pogleda. Jedna lepa pesma. Osvetli tamo, ljubavlju prođi, da se raduje novom danu. Stavi mi meri na moju ranu, osmeh na lice, kad otvorim oči da čujem pesmu ptice. Ovaj dan sve, nama ništa škroz, lepo mi sve. Usami noći, osveti tamu, ljubavlju prođi, da se raduje ovom danu. Stavi mi me na moju ranu, osmeh na lice, kad otvorim oči, čujem pesmu ptice. Snagu mi daj za ovaj dan, povedi me u srećni vetar. Jedna rodoljubiva pesma, Koreni. Koreni srpski daleko dosežu, teritorije široko naležu,
na mnoga mora gledaju, svoj genetski kod ne menjaju. Od carevine, Dušana, kneževine, kraljevine, narodne vladavine. Srpska je zemlja seljačka čista, na njoj gore srpska ognjišta. Plodna, poklone daruje, decu rađa i uvek Srbe svađa. Slovenska duša širokih stepa, sunčana polja i livade, nepregledne šume, sunce kroz granje, pesme igranje do zore, srce veliko kao more. Okrutna, ali pravedna, junačka krv teče venama od Karađorđa do Vojvoda u oblasti časti moga roda. Ta krv venama mojim teče, Vojvodina snaga, pravda, uvek vera i nada. Borba je u meni, u mojim genima, večita pravda za svakog Srbina. Nema predaje u mojim grudima. U meni cvetaju osjećanja jasna i snažna, razduktana. Tihuj, tihuj, srce moje, napoji sve želje moje, želim da postanu i tvoje. Sanjam da je moje buđenje tvoje, a tvoje moje. Želim da postane i tvoje. Samo zajedno možemo leteti u nebo, pobediti svu mržnju sveta, porazit ćemo vas kolika carstva, jer ljubav je jača od svakog varvarstva. E sad idemo malo ono, tako u veru, pa ćeš ti posle sa onim. Bog ljubavlju spašava nas, Bože čuvaj nas, prosvetli um, probudi razum, večni podari spas. Zvezde nek sijaju tami, dok smo sami, u noći virtualnog, a stvarnog, u nama i oko nas. Ako ljubav pesma, pevaj mu sav glas, sreća navek nek spoji nas. Bože, čuvaj nas, u ljubavi večnoj podari nam spas. Bože, čuvaj nas, u ljubavi večnoj podari nam spas. Evo još jedna Bogorodice. Bogorodice, majko moja mila, uvek uz mene bila, dala mi radost i krila, da svako progleda, oslobodim se leda, nevera da me ne izjeda, žar s početka postane plan pamtiveka. Želim da pogled i osmeh tvoj budu iskreni dar, samo moj. U mislima, u snovima tvojim dan i noć da plovim, sve loše u tebi da sagorim. Majko moja mila, budi moja dobra vila, spoji nas zavek u ljubav svemira. Majko moja mila. Kad nekog začara, zašto kad lahor ljubavi od nekuda krene, dodirne svaki delić mene, zašto taj osjećaj se preobrazimo u dete? Možda sam duga Amazonka bila, a ljubav se negde sakrila. Preovlada providna vila, kao moja haljina otila. Opusti se svaka žila, bunt i energija se rastopila. Ta čežnja slatka, koju čekanje budi, misli ti sludi.
zaborav sveg zlog ludi. Ona snažna dama postane slaba i krhka, zaceli svaka rana do nekog novog trenutka. Dar ljubavi, dok treperim grozničavo, želim da poljubcima vrelim zavladam svetom celim. Dodirom plišane puti bebe, milujuć nestvarno biće, zasemiš zvezde i sjaj meseca. Začaraš me osmehom svojim, da postanem gluh, oslepljen, bez glasa, ne. Iz prekidanog daha, bez tuge i straha, predam ti srce, poklonim dušu, sve misli svoje, prah sreće za nas dvoje. Zagrlim te nežno, potom jako, ah, volim te beznadežno. Dodir tvoje ruke stavio me na muke. Pomilovak te hrabro, prsti se izmešaše, duše se približaše. Pogledak te očima, zraci se pokrenuše, opiše te kao vino, opojni mir, tako vino. Čar kišne noći. Došla je s kišom ta ljubav krišom. U mom se srcu gnezde ptičice, cvrkut mi njihov dočarava lice. Maska krije pesme krasotice, naviru nam suze radosnice. Sve se briše, tamija nudiše, razum pomera, eho svih planina i gora. Duša moli da ne odu, ko jeguje skliske, da puste zelene liske, postanu stvarne, večito bliske. Da svi budemo bliski i da se konačno ujedinimo. Evo još ovo, pa ćeš onda ti. Duša i dušmani, vreme satane, brojimo dane. Nauka i tehnologija, monstruozna biologija. Smrt biljne, životinske, sad i ljudske vrste. Dušmani kad se ukrste, anđele da pokrste. Priroda se buni, planeta se joguni, ljudi bogohuni. Okreće se planeta, čovečanstvo budi, pa mi smo ljudi. Naš um i telo samo su naši, ne remetite dato od Boga. Nove priče traže nove rime, a u njima nije naše ime. Došlo vreme za uloge nove, novi glumci penju se na scenu, publika se sa nebesa smeši, aplauzom stare glumce teče. Kažu, vreme da se rastanemo. Kažu, vreme da se zaboravi. Kažu, vreme da idemo dalje. Došlo vreme za nove medalje. Ma ne želim aplauze vaše. Dovoljno sam vama dodelio, sada igram sam za dušu svoju i za jednu ljubav samo moju. Sve znajući, ne moraš sve znati, daj zažmuri, nekog drugog prati. Oprostiti mi, ja tu nisam više, sada želim aplauze više. Sada hoću samo njene reči i ne može niko da me spreči. Neka ide ko otići mora, ja ostajem, ja se ne predajem. Mislim da bližili se kraj, ali večeras, pošto je posebno večer, ima i posebna pesma. Večeras.
ljubav, večeras mi trebaš ti, kad te zaželim, sklopim oči i tu si. Večeras si u mojim mislima, u rečima suvislima, željama raznih boja, govoriš da si moja, moja suđena. Česnem, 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 pružam ruke ja tebi i privlačim te u zagrljaj ka sebi. Da putujemo svemirom zajedno, da srce mi dušo ljubav sretnemo. Pa nemo ostati zajedno. Jer večeras je posebno veče, veče ljubavi. Večeras i te mojim mislima, u rečima suvislima, željama raznih boja, govoriš da si moja, moja suđena. Ja česnem, ja česnem, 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 pružam ruke ka tebi i privlačim te u zagrljaj ka sebi. Da putujemo svemirom zajedno, da srcem i dušom ljubav svetemo. Da, da, ljubav je naš sin, a sada mislim da je pesma iznenađenja. Da ko se milovica, igrovica, naša nada ima stila, ministar bi dobar bila, prime sve za naše zdravlje, prave poruke nam šalje, da nas sačuva od zloga, reći će nam mnogo toga, istina joj uvek draga, ona reži svoje vaga. Zato dobro uvek senje, jasno govori da znamo, od zadušmane imamo naša nada, piše pesme, kaže to što drugi ne sme, pravo srce ona ima, cenjena je među. Nikad, da ne zavljamo.
niko nikada da me ne zavara. Nekom divotnom lepotom prodire do svake duše, prenoseći osjećaj užitka, neizmerne sreće svima. Ona ne leže u tuđe postelje, ipak dodirne svakog, poljubi, zagrli svojim pristupom. Ona vidi simpatije, ljubav, zavist i zlobu, ali visoko iznad toga u oblacima koji igraju muziku života. Ona može imati svako kad bi htela. Ona te zavoli kad upozna sve tvoje slabosti. Ona i glumi ako treba, ma kako patila u sebi. Ona je jedna, jedina, ona je posebna. Ajmo groficu svetlosti, još jednu groficu. E, glavnu groficu izlazećeg sunca još na pružinu. Grofica svetlosti. Grofica blistava sva, i san i java. Od svežeg pupoljka izraste najlepša biljka. Crvena ruža što zrači, osmehom, pogledom, glasom privlači. Tvori iskričavu melodiju, i kad je sunce i kad je tama. Ona sva srca slama, kad zaigra i zapeva, ritam srca raspeva, sreću doziva, kad cilja uvek pogađa u metu, spašava planetu, istinu i pravdu celiva. Tako će biti dok je živa, jer ona ume da uživa. O, radosti moja, najveća snaga tvoja, dajte mi nadu da će sve biti u skladu. Ne rušite mi veru, ona me vodi u pravom smeru. Hoću da živim, nikoga da ne krivim, da žmurim, loše da ne vidim. Ja nemam čega da se stidim. Slobodu imam, istinu zborim, nikoga više ne korim. Svako je ispovao svoju sreću ili nesreću.
Adrenalina je previše. Tresete se odlično. Dolivate ga i sami. Živite u zemlji tame, vremenu tehnološke drame. Odbacimo laži i klevete, budimo veliko dete. Vratimo te izgubljeni osmeh, skinite tužnu masku klovna. Vaša su pisanja otrovna, dušu nam izjeda, radost guši, sve dobro u nama ruši. Pesme su vam tužne, plačete sami u tami, pominjete ljubav za tren uz ružan refren. Hoću da verujem, puna nade. Da mi život najbolje daže, hoću da se smejem, srce radošću da grejem. Neću samo da maštam, da pišem o snovima. Hoću na javi ljubav da se javi. Hoću sve ružno da se zaboravi. Miluj me, pesmo moja, izađi rečima iz utroba, što dolaziš u gluvo doba, nemiru moj. Miluj me mislima, osjećanjima, pogledom, osmehom. Očaraj me stihovima, akordima, svojim dubinama, crvenim koravima, dušo moja, ko krv tvoja. Dozvoli duši da mi se preda, srce što za mene kuca, krv života, srca. E sad imamo još Feniksa, to lepa pesma, pročitat ću vam to. Feniks, ležao je u pepelu, nadao se operu, samo mala žiška. Životu je odolao, za raku se spremim, lica smoraju i konačno kraj. Kad s neba dolete raj, ptica zapeva glasom slavulja, drugarice njene u horu, aleluja. Bila svila perjanih krila, u okretu pirlete pleše, na rame sleše, on zaplakaše, probudi nemir što sladak beše. Kroz srce prođe nebeski zrak, ne beše više ugarak. Plamen se razgori, lepotica raširi krila, u času postade vila, Feniks dobi krila. E sad samo nam je ostalo ova kako se zove, ovo ćemo sve da preskočimo, nema vremena. Ajde ovo. Noćas nebo šator razapinje, svod posud zvezdama, svici u ritmu pevaju himnu. Dok sedim na žaru slušam gitaru, pisare skupljam gde čiste duše, ogrlicu nižem, peni se more, zelene gore, svanuće danas novi nam dan, znam, bit će rasprave. Ti ćeš mi doći i ove noći, hrabrosti smoći, da kad otvorim oči, u moj život večna ljubav da kroči. Jedina prava, nemoj se zaljubiti u mene, još ovaj ples do kraja ljubavi, strastan u zagrljaju tvom, dugo zanjano. Video si me, pratio si me, pratio svetlo mojih borbi, zbog mene, znam, brinuo, štitio, čekao, poverovao u nemoguće. Misli obuzete, konfuzije u glavi, želje vrele, meni su letale. Nemoj se zaljubiti u mene, to su samo mesečeve mene. Nemoj planirati, rešenja nema, golema dilema. Iza svega tvoj strah, tužni uzdah, nesigurnost i hrabrost, maštanje nije stvarnost, shvatit ćeš realnost. Nemoj se zaljubiti u mene, gorke će ti biti uspomene, na nadu izgubljenu, u tebi duboko prikrivenu, tužan i sam, razočaran.
Nisam htela, nisam smela. Ima nešto što me nećeš, ima nešto što te neću. Strah da ne izgubimo sreću. Ne mogu s tobom, ne da neću, ni bez tebe, ko bez sebe. To što hoćeš, to ne možeš. Nesrećan si, ideš drugoj u svoj nespokoj. Misli su ti uvek sa mnom, plamen strasti gaseš vinom, s nepoznatom družinom. I dok dišeš pored druge, zavejane sve su pruge. Led u tebi praznina, u tebi je samo jedna milina. Ima nešto što me nećeš, ima nešto što te neću. Mnogo toga protiv nas za našu sreću, ali za onu najveću. Za pravu ljubav bez kraja, zvezdanog bez kraja. Ni sa tobom, ni bez tebe. Sada mi je ova grofica. Evo je, time završavamo. Grofica izlazećeg sunca. Rekoše sedam žena u njoj jednoj, svestrano vrednoj. U zemlji daleko preko mora, pustinji oazi lepote, zemlji izlazećeg sunca, najstarije civilizacije piramida, kretala se grofica godinama. Često sama sa svojim pesmama. Vratite mi oteto, oteto je prokleto. Tuđe ne želim, bogatstvu ne stremim, niti druge po njemu cenim. Nisam glupi snob, nikad ničiji rob. Uvek svoja, ona ne ćuti, svaki će zločin da osudi. Za sve dokaze ima i ponosi se njima. Reči su oružje njeno, njima reže sve duševno sakačeno. Blaga je njena snaga, lepota večiti od Boga dar. Osmeh najlepši srcu nektar, kad voli oči joj gore, smaragdno more. Duša joj se nadima, ne pita šta ko ima. Čuje li akord, čarobni glas, predivan stih, renesansni oblik, oseti lepotu bića. Tvorca što nam duše spaja, petog elementa, etra, vertikala. E sad izvolite da vam potpišem knjige. Znači, evo da se još jedan puta samo zahvalimo svima vama. Nama je drago što smo spustili malo poeziju među ljude. Znači su knjige Nadine, ko želi da dobije večeras njegu posetu, može knjigu da kupi. I najučestalija reč koja se večeras mogla čuti bila je reč ljubav. Znači, poruka je da obojimo ovo vreme ljubavlju, jer ljubav je jedino nasušno spasenje ovog sveta u propadanju. I hvala još jednom za vaše prisustvo. Hvala svima. Evo ja ću sad da potpišem i da dam knjigi i ako ostane ću ti dati ovdje. Oni šeći. Ako ne ostane...